Ode Beli Anđel. Neka je sa srećom i da koristi celom ovom našem svetu. A najviše Pirotu. Samo ga položimo. Nema tu ništa što će biti. Nenade, moraš da nas slikaš. Da se slikam i ja. Ej, žena, onako slikanje. Bez mene ne možeš. Často je svaka vam čast. Srećno. Hvala vam lepo. Hvala na saradnji. Ja, a bez mene ne može. Idemo i dalje. A, bez gospođe ništa. Gospođa, svaka čast. Prizrenka. Ma, Prizrenka, ma. Prizrenka? Pa da, iz cara Dušana. Pored bogoslovije, njena kuća. Svaka čast, ali ste se našli. Mislim, samo onaj od ozgo nas je našao. Ala, ala, vera. E, on nas našao. Dolazim narednih dana da se vidimo, da pričamo. Velika priča o tome. Važi. Kako smo se mi upotoje za istoriju? Pa on će... Dolazim da o tome pričamo.